Može sad. Dobar dan, ovo je naš domaćin danas, čuvar nacionalnog parka i baš domaći čovjek iz ovoga kraja, odrastao na Uni i neko za koga treba ovo sačuvati. I za sve njegove prijatelje a i sve ljude koji ovdje žive, a i za nas svih kasnije. Ovo je katastrofa što se radi. Ja što se liče, ja sam na Uni odrastao, došao sam i Umrić na Uni. Jedan dio Une moj i tu imam mlin. Ja bi volio smetli WC na sve done, nešto stavili ono što su oni zamislili. To bi bilo nešto lakše im to podnio nego ovo. Pa onda bi ono što rade stvarno i bilo to. Pa i slično bilo to, samo što mi možda ne znamo šta budućnost oni rade. Koja je budućnost njihova. Mi znamo ovo što su radili, to je haos. Sad ko ovo plati, opet mi. Mi ćemo platiti na kraju sve. Nije bitno. Ali bi voljeli da i oni plate. Tako je, i da odgovaraju. Da odgovaraju. Oni koji su ovo dozvolili. Mi ćemo se truditi dalje. Vidimo se još koji put. Ne daj Bog se ne vidimo, ja sam tu dok ne umrem. Sve najbolje, sretno, čao. Hvala.